šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako. O da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba. Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. O da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sandvič. O da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Jo. Što se dešava? Dosta. Da, upravo si plovno, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sandvič. O da. Dalje sipam ulje na zagrijen tiganj. I spuštam sandvič da se prži sa svih strana. O, to će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam. Hoćeš da daš i to? Kakve su to šale. Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. I ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super. A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo da zgojite, da. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma, smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. O, ti si me spasila, hvala puno. A vatre više nema? Nije li sve u redu? Super! Dobro, sad ja. A vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. O, mačja hrana, volim je. Sipet ću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. A šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. A povrati ću. A ne, to sigurno neću jesti. A ovaj sandvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na šta me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljudo? To je mnogo ljudo. Požar! Sad ću sve da spalim ovde. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kako olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi je. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja. Ovog puta želim pastu sa ćuftama, jel može? Da. Okej. Obične makarone, fuj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao. Dakle, sada ja. Otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto. Ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. Šta si uradila?
Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati dugačke špagete? Verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica. Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super. Zatim stavljam svoje crne špagete. A preko ću dodati mleveno meso. Sirovo naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da. Hej, mali, gde ćeš? Vrati se na tanjire. Mamice, to je pauk! U pomoć! Sad ću te prebiti! Izvini, zombi, hoćeš žvaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte! O, da, odlično vide! Ja sam super! A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O, da, i naravno mi trebaju šarene slatke bombone. O, ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukova. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je Kom. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Ovog puta mi se jede kolač, ovakav, jel može? Dobro. Važi. Naravno. Dakle, ja ću početi. Treba mi brašno. Svrbi me nos. Ništa ne vidim. Ne brini, sve sam očistila. Dakle, sipat ću brašno. A zatim treba mi ovakav uređaj. Unutra ću sipati mleko. Da, gledajte. To je baš zabavno. O, da. Mogu to gledati non stop. Baš cool, jel da? Dobro, dosta igranja. Idemo dalje. Sad mi trebaju jaja. Gledajte, umem da žongliram. Ups, ili ne umem. Zaprljala sam cijelo lice. Smijete se? To je najbolja pohvala za klovna. I opet uzimam jaje i razbijam ga. O, da. A sada treba sve dobro promešati. Da ne bude grudica. Odlično. Ostalo je da umestim ovo testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam pravi klovn kuvar poslastičan. Ups, izvini. Dobro, sklanjam. Nemoj da se dereš. Dakle, sad ja. Uzet ću krv sa ukusom jagode. Probušit ću kesu i sipati to u moje testo za kolače. O, da. Sa sirupom od jagoda će biti vrlo ukusno. A sada treba sve dobro umutiti. O, da. Ispala je dobra konzistencija roze boje. Sipat ću sve u kalup i nosim u rernu. Idi, vampiriću, nemoj da zalutaš. Uključujem i merim vreme. A sada mogu da letim.
Cool! Hoću ja da letim? O, zombi! Vidi trik! Evo prst postoji, a sad ga nema više! I opet se pojavio! Cool, gledaj, ja tako mogu. Eto, otkinula sam prst. Kakav užas! Otkinula si sebe prst! A šta je sa njom? Verovatno samo spava! Užas! Što si tako plašljiva? Vratit ću prst na mesto. Ups, nisam uspela. Ideja! Smislila sam dizajn kolača. Sipat ću zemlju, zatim kolač i... Da, sad mi treba moja cipela. Dodat ću malo crva iz moje cipele. Ispalo je super. Svaka mi čast. Halo? Hej, vampire, prestani da spavaš, ustaj! Pa šta je to? Budi se! Šta je to bilo? Koliko sam spavala? Moj kolač, treba ga brže izvaditi. Izgleda da u redu. Nije izgoreo. Dakle, napravila sam prelep kolač. A sad ga moram ukrasiti. Sipat ću ovakav crni šlag. A zatim dodati krila, oči i usta. O da, to će biti jako dobro. Svaka mi čast. Ja sam završila. Wow, super! Niko tebe nije loše. Gde je moj kolač? Sad ću nešto smisliti na brzinu. Zombi, vidiš šta sam našla? To je bilo kod tebe u kosi. A sad ću uzeti šareni šlag. O da, koristit ću žuti. A zatim ću dodati par crvenih detalja. Jeste već shvatili ko je to? Da, to sam ja. Još mogu da vežem balon. Eto, hajde kolaču, leti, leti. Gde je treći kolač? Kako slatko! On je doleteo do mene na balonu. Baš originalno. Dakle, njega ću prvo probati. Glava klopna je mnogo ukusna. I šlag je nevjerovatan. Ekstra! Da? Thank you very much. Ne mogu da se odvojim od ovog jela, ali moram da probam i ostalo. Jao! Zašto mi zombi svaki put sprema nešto odvratno? Fuj, crvi! Odvratno! Zombi je tužan. Bravo, slati Mišu! Sad ću probati krilo. Baš je ukusno. A sad ću da odgrizam sam kolač sa crnim šlagom. Neverovatno! To je mnogo dobro. Dakle, ostalo je zabrati pobednika. I pobedio je vampir. Da, čestitam. Hvala. Šta je to bilo? To je bio prank. Svoju boju i vi možete jesti hranu samo te boje. Hajde da gledamo novi izazov. Aha, Emma je dobila roze žvaku hubabubu. A Mari ima smrdljivi sir. Uj. A šta je kod Majka? Wow, to je sladoled Oreo, super. Jedva čekam da probam. Wow, pogledajte, unutra su još i kolači Oreo. Ekstra. O da, hej devojke, ovo nije za vas. Sklonite se. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. O da, jao. Kako mi je hladno. O ne, Mike se smrznuo. Devojke, morate ga zagrejati. Da, to je odlična ideja. Mike, ne brini. Uskoro će ti postati toplo. O da, već se osjećam mnogo bolje. Hvala vam, devojke. Mari, sad ti. I ja? Kakav užas. Jao, ne znam kako ću to pojesti. O ne, ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Neću. Mari, ne može tako. Takva su pravila, moraš sve pojesti. Baš ste bezobrazni. Dobro, sad ću ga pojesti. Jao, to će predugo trajati. Ne mogu više da je čekam. Pogledajte, jedem ga, ali uopšte se ne smanjuje. Konačno su zaspali. Hajde, dođi kod mene, Miki. Ovo je za tebe. Možeš pojesti sve do kraja. Hajde, jedi slobodno. O, svaka ti čast.
Hvala ti puno, mnogo si mi pomogao. Eto, sve sam pojela, pogledajte. Odlično, znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju žvaku. Obožavam Huba-Bubu. Prelepa je. Sad ću naduvati veliki balon. Jao, Ema, balon je stvarno veliki. Jao. To sam htjela da ti kažem. Sad si sva lepljiva. Ema, nemoj više duvati tako velike balone. To je odvratno. Izvinjavam se, nisam htjela. O, šta je sa vašim ušima? Promenili su boje. Oho, to je jako zabavno. Čak i miš Miki ima šareni uši. Wow, Marija je dobila banane, a Ema ima roze picu. Šta je kod Majka? Wow, to su plave nudle. Majk, budi oprezan. Nudle su jako ljute. Hej, ja počinjem. Dobro, samo požuri. Jao, jedva čekam da probam bananicu. Prelepa je. O, da, oduševljena sam. Joj. Haha, tako ti treba. Hajde, Ema, sad ti. O, da, jedva čekam. Wow, ovo je slatka roza pizza. Oduševljena sam. Želim da pojedem odmah 2 pačeta. Šta je, Mike? Hoćete i vi moju picu? Dobro, možete pojesti ovo. Fuj, ali sva je u tvojoj pljuvački. Ne morate, onda ću sve samo pojesti. Ostalo je posljednje pače. To je to. Hajde, Mike, sad ti. O, da, već sam pripremio štapiće. Vreme je da probam svoje nudle. O, da, ukus je baš dobar. Wow, to je ljuto, ali sviđa mi se. Pojest ću odmah sve nudle. Oho, svaka čast. Jao, ovo je preljuto. Ide mi vatra iz usta. U pomoć. Naravno, Mike. Ema, sipaj. Da, tako je mnogo bolje. Hvala vam, devojke. A neka hvala. Wow, Mike, tvoje usne su postale plave. I kod devojaka isto. Mike, takva si cura. Neću to komentarisati. Pa, idemo dalje. Došlo je vreme za novu hranu. O, Ema ima roza chips Pringles. Mike je dobio plavi sok. A šta je kod Marije? Wow, to su žute bombone Skittles. Ema počinje. Da vidimo. Wow, nije samo pakovanje roze, već i čips. O, da, ukus je ekstra. Pogledajte kakve usne imam. A ovo su mi nokte. O, da, oduševljena sam. O, tamo je ostao još jedan čips. Što? O ne, zagladila mi se ruka. U pomoć. Mike, pomozi mi. Sad ću. Da, uspelo. Baš ti hvala. Nema na čemu. Šta? Mike, hajde, dođi sebi i jedi. O, da, tačno. Ja sam dobio neki sok. Sad ću ga probati. Wow, to je jako kiselo, ali sviđa mi se. Popit ću sve do kraja. Gotovo, Mari, sad ti. O, da, konačno. Ja obožavam Skittles bombone. I žute je moja omiljena boja. Ukus je divan. Ali ovako ću dugo jesti. Treba nešto smisliti. Tačno. Uz pomoć slamčice ću pojesti sve baš brzo. Gotovo. To je to. Oho, moj vrat se obojio. O, i kod vas isto. To je cool. Nova runda. Da vidimo ko je šta dobio. O, kod Eme je roza lizalica. Cool. Aha, Mike ima plavi tik-tak. A šta je kod Marije? Žuta Fanta. Sigurno je vrlo ukusna. Hej, a zašto ne mogu da je popijem? Pa to nije sok. To je žele. Ekstra. O, društvo, ovo je preukusno. Želim još. O, da. To je najlepše što sam ikad probala. Oduševljena sam. To
Eto, sve sam pojela. Ko je sljedeći? O, Emma, hajde. O, da, jedva čekam da probam svoju lizalicu. Prelepa je. Jao, to će dugo trajati. Ja nigde ne žurim. Ne mogu više da je čekam. Probat ću svoj tik-tak. To baš osvežava. Sad imam ledeni dah. Znam kako da zaviklavam Emu. Poješću što više bombona i malo je osvežiti. Mike, zalepio mi se jezik za lizalicu. Šta da radim? Ups, ovo nisam očekivao. Hajde, vuci. Boli me. Još malo. Moj jadni jezik. Sad me boli. Ti si kriv za sve. O ne, a šta je sa mojom lizalicom? Neću to jesti. Oho, Emma, sad imaš roza lice. I kod vas se promenila boje. Baš ste smešni. Šta su vam spremili ovaj put? Wow! Emma ima roze štapiće poki. Baš su lepi. Kod Maka je veliki žele meda i on izgleda cool. A kod Marije limun, jadna ona. Emma počinje. O da, jedva čekam da probam ovaj štapić. Sa ukusom jagode, oduševljena sam. Pogledajte kakvi očnjaci imam. Jesu smešni? O da, oduševljena sam, želim još. O da, predivno. Eto, sve sam pojela. Mike? Mariji. Jao, više nikog nema. Dobro, sad ću probati ovaj limun. Plašim se. Hvala ti, Mike, na podršci. Ali šteta što mi neće pomoći. To je jako kiselo. Ne mogu više. Kako nećeš? Jedi. Dobro, smirite se. Sad ću sve pojesti. O, ne. Ne mogu. Jadna ona. Utrnulo mi je lice. Eto, završila sam. Svaka čast. Znači, sad ja. Da, moj mede je ekstra. Mnogo je ukusan. Mike, hoćeš? Ne može, neću ga deliti. Ovaj mede je samo moj. Sam ću ga pojesti. Hej, jel me čujete? Ajoj, mogu upravljati njima. Eto vam. Ej, to je bolelo. Mike, baš si bezobrazan. Sve sam pojeo, to je bilo cool. Sad su nam i ruke šarene. Ja, hoće li zauvek ostati roze? A ja žuta. Neću. Ne brinite. A vratili ste se kući. Sad je sve u redu. Prošli ste ovaj izazov. Čestitam. Nadam se da više nećete jesti bombone bez dozvole.